vođe išao linijom manjeg otpora, Nikola Lakić je sinoć kao nedeljni vođe imao zadatak dimenoj potrčki. Iako su svi očekivali da će u izolaciju poslati bivše partnere Stanislava Krofaka i Mioni Jovanović kako bi rešili nerašišene račune, on to nije uradio. Voditelj Mile Milošević se iznervirao kada je vođa saopštio svoju odluku, pa mu je u lice rekao šta misli o ovom njegovom potezu. E ovako, neka ustanu Maje Stanislav, neka ustanu majčici i Anđela, Darijan i Sneža. Mnogi su dolazili kod mene i komentarisali šta treba da uradim, tako da ja neću. Moji potrčci su Sneža i Darijan, rekao je Nikola Lakić. Ovo je samo još jedan dokaz koliko se plašete i koliko ne smete. Cela nacija čeka da vidi Mionu i Stanislavu u izolaciji. Čujemo svi tvoje komentari za Mionu i za Ša, šta pričaš. Ja da sam vođa, ja bih rekao dobroveče, moji potrčci su Stanislav i Miona. To cela nacija čeka, iznervirao se Milan Milošević. Kako te nije sramota, upitala je Sneža Lakić.